Red, kako da je? Ma podigni je slobodno, šta si se uplašio? Ko da ti je prvi put da gledaš to. Nije vreme, čovječe, nego su teški. Dođi, nije. Drži da se ne povlači. Nije. Šta će polako? Mira. Mnogo mi se trzaju. Bravo, Arane. Pusti malo nju da je vidim. Lepa je baš.